Još mesec dana i šljive će biti u fazi zrenja. One se trenutno nalaze u solidnom stanju i skoro svi tretmani zaštite su izvršeni. U ovaj konkretno solidnom stanju, ovde nije par godina verovatno ni đubreno kako treba. Ove godine smo malo sa drugarom Milanom Bobićem smo to odradili u principu manje više kako treba. Trebalo bi šljive biti za neki 20 dana zrele za berbu. Posle toga da li će preradu, prodaju, ne znam, verovatno preradu neku. Posle toga opet zaštita, mora da se obavi par tretmana, prskanja i košenje, i to se svodi na to za ovu sezonu. Proizvođači za ovu sezonu očekuju bolji rod od prethodne sezone, kada je mraz napravio štetu u cvetu i znatno umanjio rod. Rod bi trebalo negde biti oko 15 kila po samom stablu. To bi trebalo biti nekih okvirno 15 tona, sad ne znam tačno broj stabala na ovoj površini, ali trebalo bi neki 10-15 tona biti na ovoj površini. Da li je to svakako bolje od prethodne sezone? Kako ne, prošle godine je bio veliki mraz proleće da je oštetio cvetove, samim tim nije moglo doći do prašivanja i nije bilo dovoljno plodova. Vremenski uslovi trenutno pogoduju šljivi, koja još malo kreće sa fazom zrenja, tako da se za neka dva meseca očekuje i početak berbe.